Završnicu Šumadija Festa obeležili su kragujevački Brave Wash, Deadly Mosh, DJ Muki, beogradski Makao Band i popularni DJ Marko Đorđević iz Kragujevca. Od 20 sati do 6 ujutru na gradskom sajmištu bilo je dosta mladih koji su uživali u svetske muzičke hitove koji se emituju na MTV-u, ali i radio stanicama u realizaciji brojnih ekipa koje su gostovale na Šumadija Festu. Makao Band iz Beograda je u Kragujevcu dva festivalska dana, a momci koji sviraju u bendu oduševljeni su našim gradom i ovom muzičkom manifestacijom. Ovo mesto je vazda odisalo tom rock'n'roll scenom, tako da mi smo ovde novi, tako da nemam šta puno da kažem. Sviđa nam se dole na vašim jezerima ili šta je već, tamo je bilo fantastično. Bitno je da se dešava nešto, bitni su festivali, narod je željan dobre muzike, dobrih bendova, svima je dosadilo ovo što se dešava, svi znamo šta se dešava, tako da potpunosti podržavam bilo kakav festival sa dobrim ukusom, naravno. Kragujevac je poznat po dobroj publici, dobrim bendovima, odličnom muzičkom kulturom, imam par drugara koji ovde su završili muzičku akademiju, tako da sve najbolje. Osim dobre svirke u dve festivalske noći, ovogodišnji Šumadija Fest obeležilo je i niz humanitarnih aktivnosti. Prikupljeno je 40 jedinica krvi, a u saradnji sa gradskom organizacijom Crvenog krsta u zamenu za ulaznicu obezbeđene su zalihe šećera i jestivog ulja za siromašne sugrađane. Omladina Jazesa održala je edukativne radionice, a ljubitelji ekstremnih sportova i odbojke na pesku imali su svoje aktivnosti na Šumaričkom jezeru.